Bih da podnesem zahtev. A u vezi čega? Dete mi ima temperaturu 38. Čuva ga jedan koji ima 39 i tera nas napolje. Izvinite, odakle vas tera? Iz svog stana, na ulicu. Da, i šta hoćete od nas ovde? Novčanu pomoć. O, pa bato! Našla sam ja već sobu sa kupatilom i kuhinjom, ali traže mi 300 maraka mesečno za godinu dana u napad. 300 maraka. Bez komentara, molim. Koliko ja znam, za te slučaje nadležne su opštine. Od njih ja dolazim, ali oni su mi rekli da ste nadležni vi, pošto sam kod vas udružila rad. Ma koji rad? Molim vas, molit ću lepo koji rad. Udružili ste nerad. Ja sam udružila rad, ona je uložila potpuni nerad. Koleginice, možete li vi da se uzdržite? Ne mogu. Šta ona u stvari hoće? Pare! Molim vas, meni se ovde smanjuju bodovi, gituju mi šuko rupu, ja ne mogu da skuvam kafu, ona ovde traži pare! Ma, hoćete li da umuknem? Neću da umuknem! I nema tog gita koji meni može da zapuši moja usta. Ima, ima, možete da zagitujete bocu, pošto vidim da je opet... Slušajte vi, za posrnule devojke postoje posebne ustanove, a mi se drugarice ovde bavimo ulazom! Gde sam ja to posrnula? Porodila sam muško dete ko jabuku, budućeg vojnika i ko je tu posrnula? Pa čitavo društvo je posrnulo, drugarice. Pojedinac je nas dobro drži, koliko se sve oko njega klima. Molim vas, tišina.